Pozdrav, ja sam Mirko Jumanić i danas ćemo snimati emisiju Hattrick. Tri stvari koje niste znali o meni. Da imam psa, mislim, verovatno niste znali, da sam dobio ime po dedi i da sam želeo da budem košarkaš. Tri stvari koje ne volim da radim, ne volim da vozim po gužvi, to jest kad su gužve u gradu, ne volim velike vrućine i ne volim, šta još ne volim da radim, ne volim da igram defanzivu. Tri stvari koje volim da radim, volim da planinarim, volim da plivam i volim da kuvam. Tri stvari koje radim svaki dan. Treniram, jedem i šetam psa. Ne volim da jedem pasulj, ne volim da jedem kečigu. I šta još? Ajde, neka bude te dve, nemam da sad treće. Volim da jedem pirinač, volim da jedem picu i volim da jedem voće u nenormalnim količinama. Svaku utakmicu se oblačim, preslačim, obuvam kopačke i koncentrišem, naravno. Umem da budem lenj, umem da budem nezainteresovan i spor. Vrlinama. Sad, isto tako umem da budem i odgovoran, da budem saosećajan i da budem vredan. U odigravanju, asistencijama i postizanju golova, naravno. Nadam se da ste saznali nešto novo o meni, nadam se da ste uživali u emisiji Hattrick i vidimo se.